Dobroveče. Život piše najbolje i najuzbudljivije drame. U njima učestvuju i poznati. Jednu takvu priču čućemo i večeras. Dobrodošli u Preživele. Večeras o izazovima života pred TV kamerama pričam sa damom koja je sama gradila svoj uspeh i mesto na medijskom nebu. Ona je svoju karijeru gradila bez tračeva i zlih jezika, što je jako teško za jedno TV lice. Moj večerašnji gost, Sanja Marinković. Grmi studio. Pa ne. Grmi studio. Grmi. Da li se ljubimo, jer korona traje? Pa, traje, ali traje, evo, može ali, ovako. Može. Zaustavi se, molim te. Zaustavi se. Sanja, blistaš? Pa, umem ja to i bolje, ali da ti kažem, nije loš. Umeš bolje od ovog? Ja ne verujem, ali vidi, ako možeš bolje od ovog. Vidjet ćeš u toku emisije. Slušaj, hvala ti što si pristala da dođeš u ovu emisiju. Hvala tebi što si me pozvao. Hvala ti što ćeš otvoriti dušu. Sad vidjet ćemo koliko, ali mislim da nisi pričala puno o stvarima o kojima ćeš pričati u ovoj emisiji. Nisam, ali da ti kažem, znaš zašto imam tremu od ove emisije? Ne? Zato što ću na neke osetljive teme da pričam sa vrhunskim komičarom. I uopšte ne znam kako ću se snaći. Eto. To ozbiljno vidi, ali nećeš verovati. Šta? Mnogi su pustili suzu u ovom studiju. Joj, nemoj, molim te, sam tako laka na suzama. Sad sam teo ti kažem, od smeha. A, od smeha. Od smeha, da. Zato što je ovih dana, nažalost, nije samo od smeha. Ali i od tuge. Da. Izvoli na kanabe i dobrodošla kod mene. Hvala. Sanja. Jo, čekaj da se namestim. Prvo mi je važno da budem lepa. Pošto sam odlučila da ovim godinama igram na kartu lepote, a ne više pameti. Tako da mi je najvažnije kakva mi je figura. Sve ostalo ćemo lako. A jesi igrala ranije na kartu lepote? Ne. Majke mi, ja samo na kartu pameti, onda sam shvatila da nema od toga mnogo vajde. I onda sam rešila da sad... I šta znači igrati na kartu lepote? Šta kao malo izbacim nogu? Pa evo, sad mi je samo važno koliko da li sam lepa. Izbacim nogu, izbacim malo dekolte i... Tačno, vidiš. Ovo mi je najdublji dekolte na ekranu, ja mislim, u poslednje vreme. Jel gostuješ puno? Jel ti čudno što si kod mene? Da. U stvari, ne znam. Radila si sa mnom, ja dolazim kod tebe i sad prvi put si ti kod mene. Da je ovo tvoja emisija. Dobro. Kako bi najavila sebe? Ko si ti? Ko si, bre, ti? Jo, Bože, počeo si odmah s nekim teškim temama. Ne, ozbiljno, ko si ti? Kako si... Ja... Sad ovo, igram na kartu lepote, igram na... Šalim se, naravno. Ne, ne, ali ja sam stvarno odlučila da sad u ovim zrelijim godinama, pošto ja ove godine proslavljam, nećeš verovati, 20 godina magazina In, sada je u septembru bilo 20 godina, onda sam shvatila da vremenom ne smem da budem toliko kritična i da moram da budem malo nežnija prema sebi. Zaista. I da sam jedna od onih koji ne može više da... sluša tolike analize na temu svog karaktera, na temu da li dobro ili radim ili ne radim svoj posao. Naravno, mene mnogo hvale, to moram da ti kažem, a ja sam uvek polazila toga... Ali ti kritikuju? Da. Ja sam uvek polazila toga da prvo da me lepo iskritikuju, pa za pohvali ima vremena. E onda sam sad rekla, dosta mi je više da me kritikuju i dosta mi je više da slušam samo šta ne valja. Ajde sad malo da budete nežniji prema meni, mislim da sam to zaslužila. Ali mi je najvažnije da... sam naučila nekako da sa godinama budem nežnija prema sebi. I nisam više tako samokritična. Inače, ti dobro znaš koliko sam ja bila samokritična. I nikada mi nije ništa dovoljno dobro. I nikada mi nije ni jedna gledanost dovoljno velika. I nikada mi nije jedna emisija uvek traži mane. Ja moram da ti kažem da recimo svoju emisiju nisam pogledala kod kuće skoro 10 godina. Od frke? Ne od frke, nego od odgovornosti. Či 10 godina nisam upalila magazin In u svojoj dnevnoj sobi. Ja ne znam da li si to znao. Zato što ja uvek gledam magazin In samo u montaži i meni je to dovoljna doza, dovoljna mera zadovoljstva ili kritike posle svakog snimanja. Da ja znam kada bih ja to sela kod kući i gledala, da bi ja sigurno našla 1001 razlog zbog čega nešto nije ispalo dobro i zbog čega treba da radim na sebi. To ne znači da ja ne radim na sebi i da dalje se ne trudim da budem dovoljno dobra.
ali imam izuzetno veliku odgovornost kada sebe gledam na ekranu. I skoro nikada ne gledam ni svoje snimke na YouTube-u, ni ovu emisiju verovatno neću gledati kod kuće. Mama mi je veliki kritičar i nju vrlo poštujem. I onda ona uvek ima neku zamerku, prvo pa onda pohvalu. To ti dobro znaš, sećaš se. Je zadovoljna mama kad ja gostujem? Jeste. Jeste, se sećaš. Ali mama uvek ima kritike. Znači, ne mogu da sedim tačno šta je, ali ima kritiku imala na tvoj račun neku u poslednjem. Nešto sam ti rekao i rekla da sam preterao. Da si preterao, tačno. Ne mogu da sedim šta je. Mama je veliki kritičar, ali ja zato poštojem. Ali vidi, ja te potpuno razumijem, zato što sad ja prvi put u životu imam autorsku emisiju. Dobro. I zadovoljan sam jako, ali takvu sam odgovornost imao. Ja nisam tremaroš i nemam tremu. Ni u pozorištu, ni na te... Ovo ne mogu da nazovem trema, ali takvo uzbuđenje i potpuno te razumem. Kad radiš nešto svoje, kad si nešto samo osmislio, kad je sve na tebi, kad organizuješ i smišljaš, i stvarno je... Velika odgovornost. Mnogo velika odgovornost. Što se ne vidi, oni si misle se ja tamo ludo zabavljam, znaš, i samo se s nešto smejem, ali to samo tako deluje i dobro je što tako deluje. U stvari, to je moja ideja, da to deluje kao da mi fantastično improvizujemo. U stvari, tu vrlo malo ima improvizacije. Tako da, ko sam ja, ja sam ti sad lepo ispričala. Da si me to pitao ranije, ja bih bila vrlo samokritična kada je reč o sebi, a sad sam odlučila da budem mnogo nežnija. Tako da, onako vrlo jednostavnim jezikom, ja sam pre svega jedna majka, 12-godišnjeg dečaka, koja vredno radi svoj posao, to moram da ti kažem. Neko me je skoro pitao da li više volim sebe ili svoj posao. I kada bi trebalo da razgraničim da li više volim sebe ili svoj posao, u smislu da li umem da posložim stvari tako da mi ništa nije mnogo, da umem lako da podnosim stres. E, znaš da sam se zamislila? Kada me na moru jedan vrlo uspešan gospodin koji 50 godina je vlasnik jedne ozbiljne kompanije u svetu, kada je shvatio kako sam ambiciozna, kako sam kritična, kako sam, ajde da kažem, vredna, ja volim za sebe da kažem sam vredna, to stvarno jesam. Onda mi je rekao, Bože Sanja, pa vi više volite sebe ili svoj posao? Ja sam onda shvatila u jednom trenutku, kažem, mnogo vam je teško to pitanje, a on je onda meni rekao, dovoljno ste mi dali odgovor s tim. Tako da, majčinstvo stavimo na jednu stranu, ljubav na drugu stranu, sve što prati, ali ako bi trebalo da biram između Sanje koja je van kamere i Sanje koja je pred kamerama, teško pitanje. Teško bi se odlučila. Teško bi se odlučila, ne zato što volim sebe pred kamerama, nego u smislu da mnogo volim posao koji radim, uživam u njemu. Tako da oni hoće da kažu da sam se možda manje posvetila sebi, a više poslu. Ali ja verovatno ne umem drugačije, znaš. Sad možda se menjam. Ali vidi, pošto smo mi prijatelji i na društvenim mrežama, pa ti pa svako ko te prati, sad vidi, društvene mreže su... Žene obožavaju moje postove. Ne, ne, da ti kažem nešto, društvene mreže mogu da budu i laž, naravno, ali... Ali nisu u mom slučaju. Nisu, zato što kažem ti ono sve što kačeš, to je tako. To je tako, da. Ja bih rekao da ti voliš sebe van posla. Pa ja se trudim. Više nego sebe na poslu. Pa da, to tako deluje. To tako deluje, ali ako misliš da li umem da ugodim sebi dovoljno, odmah da ti kažem ne, zato što i te društvene mreže su moj posao. Znači, ja stvarno društvene mreže doživljam kao deo svog posla, jer ja tu pre svega komuniciram sa ljudima koji vole ono što ja radim, a ja volim da negujem taj odnos, zato što u ovom slučaju gledam samo u kamere, lako je vama glumcima, vi imate kontakt sa svojom publikom u pozorištu. Ja nikada ne znam ko sedi tu iza. Tako da ja na neki način kroz te društvene mreže i svoje postove, koji su stvarno krajnje iskreni, negujem odnos koji imam sa tih nekoliko stotina hiljada ljudi koji vole ono što ja radim. Tako da ne možeš baš ni na osnovu toga da sudiš, ali da se trudim da radim stvari koje volim i koje mi ispunjavaju dušu pre svega, to je tačno. Dobro, i to je, da ti kažem nešto, to je i normalno, jer zadovoljna žena je i zadovoljna majka, samim tim i zadovoljno dete i to su normalne stvari. I ja sam ti jedna od onih žena koja kada bi merila negde uspeh pa i tu materijalnu korist, mi radimo ovo zbog novca između ostalog, ja nisam jedna od onih žena koja po svaku cenu mora nešto da posjeduje. Znaš, mi radimo da bismo nešto posjedovali. Ja ipak se trudim da radim tako da mogu da sebi priuštim uživanja koje mi hrane dušu. A meni posjedovanje ne hrani dušu, iskreno ti kažem. 20 godina si rekla magazina i to sam i teo da se vratim. Jer ja recimo, nikad nismo ni pričali o tome i stvarno ne znam kako si počela magazinina. To me baš zanima. A ja sad ću da ti kažem. Ja sam radila na RTS-u. Jesi ih željela od uvek da budeš? Pa ne, meni se to jednostavno desilo. Mislim, jesi željela da budeš novinarka? Ja sam htjela da budem novinarka od trećeg razreda osnovne škole. I voditeljka, je li? Ne, samo novinarka da pišem putopise za Bazar.
Za Bazar? Da, zato što Bazar i Praktična žena su bile kultne novine koje su čitali moje mama i baka. Aha. I žena koja je imala kolumnu sa putovanja je bila jedna od najčitanijih kolumni u Bazaru. Dobro. Ona je bila naša komšinica na Voždovcu. Ja sam se njoj beskrajno divila. Tako što bi se igrala ispred zgrade i onda sa drugaricama igram lastiš i kad se pojavi ta žena s tim koferima, ja znam da ona piše te kolumne, ja sam ovako gledala u nju, kao da se pojavila. Kakve glumice, kakve pevačice. To za mene ništa nije postojalo. I onda sam ja od uvek govorila moje mami, ja ću da budem novinarka, ja ću da putem po svetu i pisaću iste ovakve tekstove kao ova naša komšinica. I to je meni bio san. Tako da moja mama je predivno pisala i moja mama se negde bavila materskim voditeljstvom kad je bila mlada i moja mama ima beskrajno mnogo slika kao voditeljka. Ja sam se naravno tome divila. I moja mama je Zemunka i tamo je stalno vodila te neke situacije kakve su bile, neke ceremonije i bila vrlo otmena u tim dugim haljinama i onaj dan danas čuva te haljine. Ja sam obožavala da oblačim te njene haljine i da se šetkam i kao ja sam voditeljka i to. I onda se jednostavno igrom slučaja dogodilo da sam negde nasledila talenat mamu pa umem lepo da pišem i sve redom. I onda se naravno neko ko ume lepo da piše, a naučila sam da čitam još sa 3,5 godine, 4, tako što bi vaspitačice otišle da piju kafu u obdaništu i postavile mene sa 4 godine da čitam celoj grupi da čitam tekstove. I to se posle nastavilo tako što sam, recimo, ja već u prvom razredu kada dođe čas... Znači, ti si još iz obdaništa voditeljka? Otprilike, da. I recimo, kad je u prvom razredu, pošto sam ja bila jedina koja je potpuno razgovetno čitala sa sve onim dramskim pauzama, kada dođe čas srpsko, mene pošalju kući. Ja odem uvek ranije kući, imam po 2 časa, idem kući ili idem napolje da se igram. I uvek tako neka dosada u toj osnovnoj školi. Ceo prvi razred je meni bilo beskrajno dosadno. Da sam negde bila na zapadu, ja bih odmah preskočila pa išla u treći. Tako da sam ja uvek bila nekako u tom smislu prva. I čak sam svoje prvo pojavljivanje na televiziji, ne znam da li to znaš, imala kada sam bila prvi razred osnovne škole, kada su bila samo 2 televizijska kanala, pošto sam ja igrala balet, a tada je pored državne škole bila samo 1 privatna škola klasičnog baleta koja je držala pokojna, ja ne znam da li je muž je pokojna Katić, Kamenko Katić, njegova supruga Jelena. I onda se tu birale devojčice koje će tako da plešu, da igraju i da igraju balet. I onda se snimala ona čuvena emisija 7 plus 7 sedmorica mladih. Tu si učestvovala. Tu su bile one male balerine. Ja sam bila jedna od tih koja je igrala 7 plus 7. Nema, zato što to je na RTS-u, nikad to nisam dobila. Ali sve te sekvence baletske koje su bile tada 80-ih godina, sveći se Slet čuveni 25. maj, pa sve one male devojčice, to sam sve bila ja. I naravno, znaš šta znači kada imaš ti u državi tadašnjoj Jugoslaviji samo 2 kanala, imaš prvi kanal televizije Beograd i moj krupan kadar, kako igram balet sa 7 godina. Dobila si krupan kadar na Sletu? Da. Ili u Sedmorici mladih? Sa 7 godina. I svuda. Svuda ti? Svuda i beogradski program kod Mira Radanje Polak. Ja sam bila ona mala balerina dok Mira Radanje Polak vodi emisiju, ja plešem. I tad je bilo, ne znam, i olimpijada, pa sam ja bila jedna od onih koja je dočekivala tu baklju. Nikada ovo nisam detaljno pričala. Ti trebaš da slaviš 40 godina na televiziji, ne 20. Da, to mi kaže mama isto. I počuješ čak neki filmovi igrani koji su se snimali. Sandra, ovo je opet me meša sa svojom suprugom. Sanja, Sanja, ali ovo ti je kompliment. On mene stalno meša sa svojom suprugom. I da ti kažem, možeš li da zamisliš osjećaj kad se završi to? U 8 uveče, u nedelju, kad se ja pojavim u ponedeljak ujutru u školi. Možeš li da zamisliš šta je osjećaj? Ja se pojavljam u ponedeljak ujutru u osnovnoj školi. Kolika li sam zvezda? Jel jesi? Tada sam bila ozbiljna zvezdetina. Ovo sad nije ništa kako sam tada bila. Znači ti nas okupiraš s malih ekrana već... Tako da ja taj osjećaj... Imaš li dušu, Sanja? Da, tako da ja taj osjećaj, odmah ti kažem, mi je prijao, ali to nije bio osjećaj koji je mene kasnije vodio kroz život da se bavim televizijom. Ja sam od uvek mislila da ću to da studiram neke druge fakultete, škole, čuda, da živim u inostranstvu. Dobro, i kako je magazin Inkreni? I desilo se da sam ja odlučila da nastavim svoj život u Londonu. I živjela sam sa svojim rođenim bratom u Londonu. Tada sam bila zaljubljena jednog dečka ovde u Beogradu koji je radio na televiziji. I ja sam samo jednog dana rekla mami i tati da ja ne želim da nastavim svoj život u Londonu. I zbog dečka sam se vratila u Beograd. I to u vreme sankcija, kada niko koji ima gram mozga ne bi to uradio. Ali ja sam ti rekla da sam ja žena koju emocije vode kroz život. Ne bi ni mogla da radim ovaj posao da nisam takva. I onda sam se vratila. On je tada radio na televiziji.
ali ne na mojoj. I onda sam ja shvatila, aha, okej, to ne izgleda tako loše. Ja sam od uvek želela tu televiziju, pa sam razmišljala šta bi još mogla da radim dok učim. Moram da se bavim još nečim, pored sporta, baleta, ne znam šta sam se radila. A i kako da ga držim na oku? Da, ali nismo radili na istom, on je radio na studiju B. I onda sam imala mog prvo komšiju koji je radio na televiziji u nešto, bio je reditelj. Ne sjećam se tačno koja je funkcija bila. I znam da sam ja jedan dan njemu prišla i rekla, znaš šta, ja sam nešto razmišljala da pored ovog studiranja bi mogla da se bavim televizijom, to je meni od uvek dobro išlo. Uopšte ne znam da li tamo postoje neki konkursi, jer RTS nikad u životu ne gledam, nemam pojma taj program. Ne znam šta bih mogla da radim, ali nešto bih voljela da radim, to je bilo 96. godine. I on je rekao, pa ako imaš neku ambiciju, ajde ja ću da pitam da li primaju neka mlada lica nova, pa da dođeš. Ispostavilo se te tada beogradski program odlučio da posle ne znam koliko godina dovede neka nova mlada lica u jutarnji program RTS-a i ja sam bila jedna od 10-15. Došla sam, imali smo to probno snimanje, snimali smo se, mene su odabrali pored još mladih devojaka i tako sam počela. Eto, u televizijskom programu koji nikad nisam gledala. Kako ti je palo na pamet magazin? A magazin In, sam radila sam jutarnji program RTS-a dugo, dugo, dugo. Onda je počelo... Da, kako da ne, ja sam vodila jutarnji program. Ja sam celo bombardovanje vodila jutarnji program petkom. Stvarno? Bukvalno sve vreme. Da, da, kombi je dolazio po mene i mi smo vodili jutarnji program sa različitih lokacija iz Beograda dok su bombe padale. Ja sam čak i ono jutro kada je RTS bio bombardovan, bila na listi da dođe vozač po mene u 2:30 i da me vozi na posao. Međutim, desilo se to što se dogodilo. Vozač je došao po mene posle toga. Ja se sećam da je to bio takav stres. Moj roditelj, otac je tad bio u Londonu i brat, mama mi je bila kod kuće i baka i moja baka je bila pod takvim stresom da je se oduzela ruka koja se nikad nije vratila. Od stresa još od stresa, zato što sam ja išla u 2:30 da vodim taj program, samo što je bila gađanja na televiziji RTS. I nikada se više ta ruka nije vratila od količine stresa koju je imala zbog mene. To je ovo išlo prvi put čujem. Da, da, to je stvarno istina. I ja sam otišla i vodila sam i ne znam baš da li to jutro, ali sam to jutro isto servisirala taj program uredno. Znam da je to jutro prvi put bilo u centru Sava, ta odatle je išao program. I onda sam kasnije nastavila i dok je trajalo to bombardovanje, dok sam ja vodila taj jutarnji program, sećam se petkom uvek, mene je gledao pokojni Zoran Predić, koji je tada bio urednik jedne televizije u Crnoj Gori privatne i koji je jednoj našoj zajedničkoj prijateljici, koja je inače moja prijateljica od malih nogu, rekao, e, ti znaš ovu malu, kad se ja budem vratio u Srbiju, kad prođe ova gužva, ja ću nju zvati da radi na mom kanalu neku emisiju. Ja sam to tek posle čula kada je čovjek mene pozvao na razgovor. Naravno, ja sam sa RTS-a otišla ne zato što sam želela, nego zato što su postojali ljudi koji su tada počeli mene mnogo da kritikuju, da kažu da se ja mnogo smejem kada vodim taj jutarnji program. Da to nije primereno nacionalnoj televiziji da se neko tako nasmeje ujutru i kaže dobro jutro, vi gledate jutarnji program Radio Televizije Srbije. I oni rekao da ja treba da budem, da ne nosim te svetle boje. Sećam se, nosila sam uvek neke boje, tirkizni sako, žuti sako, tako majicu. Oni su rekli ne, ne, ona se previše smeje, to nije primereno. Onda sam naišla na tu vrstu šikaniranja i od strane tih nekih ljudi koji su došli u to uredništvo RTS-a posle bombardovanja. Kažu su to neki vrlo čudni ljudi koji tada nisu se bavili uredničkim programom. Ta imena sam, hvala Bogu, i zaboravila. I oni su mene na neki način tim svojim kritikama oterali. Hvala im na tome, stvarno hvala im beskrajno, jer ja nikada ne bi imala svoju autorsku emisiju, ali to kad ti neko što kaže ovaj gore sve posloži. U trenutku kada su oni mene kritikovali, ja dođem, radim taj jutarnji da bi zaradila svoj honorar koji nisam primala, naravno, nikada. Ali sam mnogo volela taj posao i naravno ja sam Beograđanka, imala sam ide da živim. Meni ta plata nije bila po svaku cenu važna, važno mi je bilo da hranim svoju dušu i da radim ono što volim. Usledio je poziv od gospodina Zorana Predića, koji zaista, kada je došao u Beograd iz Crne Gore, prva stvar koju je radio zvao je mene. Politika, ili? Da, to je bio Ju Info kanal tada. Ja, Ju Info kanal. Tu si počela magazin. Da, da, on je mene zvao i rekao... Šta ti rekao? Evo tako, pozvao me jedan dan i rekao, to je našoj zajedničkoj drugarici koja je bila radila kao organizator. Napravi emisiju. I rekao i došao, ja sam ušla, upoznala se, on je rekao, dobro dan, ja sam Zoran Predić, ja kažem, ja sam Sanja Marinković, on kaže, Sanja, ja sam vas gledao sve ovo vreme na televiziji, vi ste beskreno talentovana žena, meni se mnogo više sviđa vaša harizma, sviđa mi se način na koji komunicirate s kamerom, da li ste vi i urednik bili tog jutarnjeg programa, ja sam rekla, urednik na državnoj televiziji, teško možeš da budeš, to ne određuje, ipak uređuje neko drugi. Ali sam bila i tekako uključena u te autorske priloge, u nešto što nije vezano za politiku. Ja sam čitala i vesti isto tada. Samo nisam još vremensku prognozu nikad radila.
I ja sam rekla, pa ja verujte mi da ja ne znam, ja mogu da probam da napravim neku emisiju, ali puno vam hvala što ste mi dali tu priliku, ja sad moram mnogo o tome da razmišljam. I kako si, šta si razmišljala? I ja sam došla kući, Vesna Dedić, naša zajednička prijateljica, tad bila na trudničkom, tek se porodila, sedela, ja kažem, slušaj, meni se ovo dogodilo. Ona inače meni bila mentor i urednik i mnogo me učila sve vreme na televiziji. Ja sam rekla, ajde nešto ispiskaramo neki papir s nekom emisijom. I ona je rekla, koja je naravno jedna od najboljih urednika na ovim prostorima, ona je rekla, pa imam ja neke ideje u nekoj emisiji kolažnoj, ajde da sednemo zajedno. I sećam se, Lenka bila mala u kolicima, mi sela u neku kafanu u centru grada i slagale taj magazin In, šta bi ja mogla, da bude neka kolažna emisija, da ima sadržaj koji je vezan i za kulturu, i za estradu, i da ima neku TV kritiku, dakle, da imam puno saradnika. Pravila tako emisiju koja se dopala pre svega i njoj i meni, da ja to mogu da iznesem svojim karakterom. Ja taj papirić nikada neću zaboraviti, ako iskuckala na pisaćoj mašini i odala čoveku i rekla ja bih ovo radila. I on je rekao, može, kreni. I tako je počelo. Snimala sam prvu špicu, to je ona špica čuvena sa onim slovima magazin In. Znaš gde ja ležim na podu, pored noge, da. To je bila tad prva takva špica. A reci mi... I posle sam menjala televiziju kako je on menjao televizije. Da, a reci mi, sa tom prvom emisijom si bila, jesi rekla to je to što sam htela? Pa ja sam bila presrećna, naravno. Ne, ali radila sam uživo. Kad je emisija izašla, kad si završila, jesi rekla to je, dobila sam to što sam htela? Jeste, naravno, ja sam bila, ali tad sam ja bila toliko fokusirana na to da ja odradim dobar intervju, da budem detaljno pripremljena. Ja sam bukvalno tad toliko pisala ta pitanja, da sam pisala svaku tačku zarez. Znači sve. Ko ti je bio gost u prvoj emisiji, sećaš? Ne sećam se u prvoj, ali veruj mi da svi oni koji su dolazili na televiziju, od Đorđa Balaševića pa nadalje, dakle svi su bili moji gosti. Svi? Svi. Ne postoji čovek koji nije bio moj gost. Je stvarno, ali ne postoji? Pa ne mogu da se setim. Zdravko Čolić mi nikad nije bio gost. Ja sam samo radila priloge sa Zdravkom Čolićem. Nikad ti nije bio nijednom? Nikada, nikada. Zašto? Jesi ga zvala? Pa zvala sam ga posle kad sam došla na televiziju Pink. Ali to sad već ima veze sa uredništvom i dogovorima koji se ne tiču mene lično. Ovi nikad nije čovek rekao da neće, nego je samo trebalo da napravimo neki trenutak da se on pojavi. Tako da, mislim, svi su mi stvarno bili gosti. Ne mogu da se setim da mi nije. Od tadašnjih političara do sadašnjih političara. Da. A neki su bili... Imala sam ja razne situacije. Da, sećam se, ja sam radila na RTS-u u vreme kada je Slobodan Milošević bio predsednik ove države. I ja sam tad radila jutarnji program, ipak na režimskoj televiziji. I ja sećam da su oni meni, ja tad sam tek naučila i kako se neke ankete nameštaju i šta sme da ide i šta ne sme da ide. I da sija sunce i kad pada kiša. Šta se priča, šta se sme, šta se ne sme. Gurali su mi pristupnicu Jula u zadnji džep. Ja sam bila mlada, nisam bila član jedne partije, to me se nije ticalo. Onda ja hodnikom, onda neke moje mlade koleginice koje su a priori postale politički aktivne. Mene to ništa nije zanimalo. One su govorili, ne, ti moraš. Pa ovako mi stave pristupnicu Jula, onu člansku kartu ovako u zadnji čep. Nosi ovo kući, učlani se, bit će ti super. Hvala Bogu, pa nikada u životu nisam bila član jedne partije. Nikada nisam morala. Uvek sam dobijala svoje mesto na televiziji, bila voditelj. I kada nisam bila član jedne partije, i danas nisam član jedne partije. I samo sam, iskreno ti kažem, svojim radom to postigla. Nikada nikoga nisam imala iza sebe. Koliko si sada na Pinku? Od 2003. Dakle, usledio je poziv od Željka Mitrovića. Poziv mi je uputio Boško Jakovljević, koji me sretao na nekim događajima po gradu i rekao, ja bih volao da ti pređeš na televiziju Pink, ja želim da predložim to mojim urednicima. Sad nikada nisam shvatila, zaboravila sam da ga pitam da li je on predložio njima ili oni njemu. Čekaj, ti si 17 godina na Pinku. Ja sam od 2000... Znači, ti si samo 3 godine bila... Da, ja sam od... Te televizije su se gasile vremenom i Predić je prestao da se bavi tim poslom. Ne mogu da kažem da me nisu pozivali. Da neće Pink da se ugasi kako gasiš televiziju. Ne, neće. Od 2003. April 2003. je bio mesec kada sam ja prešla na televiziju Pink, gde sam i danas, i mnogo mi je lepo. Dobro, to se vidi. Imala sam pozive tada i da radim neko nedeljno popodne na RTS-u, da se vratim na RTS. Došli su pa, jel? Mnogo sam poziva imala i kako je odlazio magazin In, zvali su me, ne mogu da kažem. Ali sam i tad govorila isto što i sada, a to je da ja volim televiziju na kojoj radim i mi ona daje potpunu slobodu i to mi je važno. Da li je sad... Polako ulazimo u ovu priču zbog koje si i došla i sad moramo isto redom da idemo. Da li je emisija Sve za ljubav prva emisija koju si dobila ponudu da radiš osim magazin In? Nudili su mi da radim nedeljno popodne na RTS-u. Ne, ali koju si prihvatila da radiš, koju si počela da radiš. Da. Sve za ljubav je tako prva? Sve za ljubav je bila prva emisija koju sam prihvatila da radim mimo magazina. Mimo magazina, da. E, izvini.
pre emisije Sve za ljubav, ne znam sam tačno godinu, dve ili tu negde, se razboleo pokojni Minimax. I onda sam ja zajedno sa Boškom Jakovljevićem vodila Sredom dok je on bio bolestan tu emisiju. Zaboravila sam kako se zvala. Jeste, to je bila večernja emisija Sredom, koja je imala stvarno isto veliku... Pa nije Minimaxovizija. Minimaxovizija, ali smo mi drugačije zvali. Ja i Boško smo vodili i stvarno je to jedna od lepših emisija koju sam radila i to je za mene bila velika čast, naravno, da radim Sredom uveč u prime time-u i da menjam mesto pokojnog Minimaxa. Nas dvoje smo to radili i Minimax se posle vratio, imao je one faze kad se dobro osjećao i loše. I posle smo ja i Boško radili još neke tako forme zabavnog karaktera, ali prva emisija gde sam ja radila dugo godina i mislim da je ona ostavila veliki pečat na moju karijeru je Sve za ljubav. Sve za ljubav je emisija koja ti je, pa mogu slobodno da kažem, i usmerila život u nekim drugim pravcima po mnogim stvarima. Ako je reč o prijateljstvima i o ljubavi, da. Naravno, naravno. Mislim da smo tu ti i ja prvo pre svega učvrstili naše prijateljstvo, da smo postali ono definitivno pravi prijatelji. I svi smo mislili da ću se ja udati za tebe. Da, se sećaš. Pa nema, ja mislim, nema ko nam nije postavljao to pitanje. Da, i nekako u istom trenutku smo odlučili oboje da se venčamo i svi su bili uvereni da ćeš ti biti moj muž. Sećaš se tog perioda, to je bilo mnogo smešno. Ali vidi, jesi se slažeš da smo, bez obzira što je Sve za ljubav bila emisija tog nekog tipa, da smo mi od te emisije napravili i da smo u toj emisiji radili stvari koje su bile preteča mnogih stvari ovde u Srbiji. Ali smo imali veliku podršku, moraš da priješ produkcije i Gorana Stamenkovića koji je imao bezrezervno poverenje i u tebe i u mene i puštao nas da radimo ono što hoćemo i samo se trudio kao producent da nam to omogući. Sećaš se? Mi smo, ti i ja smo tu emisiju Svi pamte po tome što smo ljude spajali, zaboravljene, izgubljene. Pamte bre po našim sekvencama i tvoje beskrajne duhovitosti. Ne, ne, naravno, ali evo, za one koji možda po tome ne pamte, koji... Si spremio neku ludost? Ne, pa evo, samo, mislim, znaš šta je, znači neki detalji iz emisije. Mnoge žene mogu mnogo i lepo da vole, ali nemaju koga. I svi će priznati da su voljeni i svi će priznati... Ne znam šta mi je, ne znam šta je čovjek napisao. I svi se prave da su voljeni, jer ih je sramota da priznaju. A šta se smeće? Pa nema smisla. Stani tu, stani tu. Evo priče koja potvrđuje da oni koji zaista vole i koji imaju koga da vole, nikad ne odustaju. Ma koja priča kada mi dogodi? I nalupeta se da nije istina! Mnogo i trajno da vole i svi će... Jesi videla nekad da dvoje voditelja, a da se jure po studiju? Da muški voditelj juri žensku? Ko mi, Ivane? Vodi vam! Vodi vam! Ivane! Vodi vamo! Nikad, ja nigde nisam vidio. To nema na španskim televizijama, na italijanskim. To sam u Srbiji. Na Milane, bre. Ima ove devojke što drže do sebe. Tako ih, punih je u ovim našim sredinama, sve drže do sebe. Takozvane devojke sa... Stav da su nedodirljive. Da, imaju taj stav da su nedodirljive. Naprimjer, ovako. Da. Evo, na primjer, da. I mi smo tu da taj stav razbijemo. Kako ga razbijamo? Razbijamo ga tamo tako što prilazimo devojci. Znači, obratite pažnju, polako ću sve. Prilazimo devojci. Ide prvo neki mali kompliment, na primjer, nešto zelenije skoro u svom životu nisam video. Nećeš samo stajati u ćošku, nego ćeš i klečati na kukuruzu. Na kolena! Ali interesantan mi je ovaj styling moj vlasnika kafane na Ibarskoj magistrali i tvoj styling pevačice koja je došla na audiciju. Meni više ličiš na onoj, sećaš se ono Udo, ona serija što je bila na nemačkoj televiziji. Jesi sećaš? Udo Brickman. Da, jesi sećaš? Klinika Švarcman. Klinika Švarcman, sećaš se s onom frizuricom. E, meni je to. Dobar, ali bilo je baš interesantno. Ali moraš da kažeš publici, koliko smo se ludo zabavljali, toliko smo bili beskreno nervozni. Snimali smo po pet emisija. Ne, nismo po pet, ali... To je bio tri.
tri dnevno i to je bio rudarski rad. Rudarski rad, da. Tako da smo bili nervozni. Svađali smo se ne ti i ja, nego sa ekipom. Da, ne to, pa samo putovanja, pa ovo, pa... Ja se sećam da u životu nisam više para zaradila i manje potrošila. Zato što ja nisam imala vremena da trošim novac. Majke mi. Ja sam radila dve autorske emisije. Bila sam tad najpopularniji voditelj u ovoj zemlji. Ja se sećam da ja nisam stigla da odem u banku i kada sam posle toga napravila pauzu, kad sam otišla u banku, ja sam pitala, izvinite, su ovo sve moje pare. Zato što nisam stizala da idem da trošim ništa. Jer smo mi samo bili u kombiju i u studiju. Kombi, studio, kombi, studio. I nije čudo što sam dečka našla u studiju. Znači, nisam imala priliku u stvari da ga nađem. Ne dečka, nego budućeg muža. Nego budućeg muža. Jeste. Upoznala sam ga. Jednog leta. Kako? Ja to nemam pojma. Ja sam bio u šoku. Ja sam samo ušla, sećam se u montažu, da pogledam neke sekvence iz emisije koja je trebalo da se emituje. Mislim na Sve za ljubav. I ovako sam ušla, ja sam videla njega. Ja sam samo izašla i rekla, Bože, pa gde se ovaj čovek krio sve ove godine? Stvarno? Da. Ja, to je bila ljubav na prvi pogled, odmah da ti kažem. Je s tvoje strane ili s njegove? Moje. Ne znam da li je s njegove, on kaže da jeste sa njegove. Ali on je meni rekao da je on primećivao trenutke kada sam ja dolazila na sastanke da spremamo emisiju. I on je, sećam se da mi je ispričao jedan prizor kada se ja pojavim u nekom belom lanenim pantalonama i majici. I on kaže, ja stojim i gledam, a ti tako prolaziš. Pa jedan dan, pa drugi dan. To znači da je on mene i tekako primetio. Ali ja sam se tad zabavila s drugim dečkom. Čak i sam živjela sa njim. Čak i trebalo je da se udam za tog drugog dečka. Je me zezaš? Da. Preljubnice? Nisam preljubnica, nego je to bio trenutak gde sam ja već shvatila da to nije moja šolja čaja. I samo tražila neki trenutak da napustim tu dugogodišnju vezu. I verovatno je to trebalo tako da se dogodi. I on je tad bio u fazi odlaženja iz prethodne veze, iz prethodnog, da kažem, braka. I tako da se to negde dogodilo tako. I tako ste krenuli kao rame za plakanje jedan drugi. Pa ne, krenuli su kao simpatije. I to ozbiljne simpatije koje su... Ko je kome prišao? Pa mi smo počeli da radimo zajedno. Nema tu ko je kome prišao. Nego jednostavno... Ja je trebalo da, za razliku od tebe, koji nisi odlazio da gledaš prilog i da se spremaš za emisiju, priznaj sada. Pa možda bi ti preoteo dečka. Bolje što nisi. Da, ja sam bila ta koja je morala da odgleda sve priloge, da kaže šta misli o tome. A te priloge, jeste, a te priloge kao rediteljsku palicu i kao umetnički direktor, sećaš se, je bio on. Tako da smo mi morali da provodimo vreme zajedno, hteli, ne hteli. I tako smo se nekako kroz posao zbližili. I onda se ja sećam da sam jednom dana došla i rekla mojoj drugarici, Bože, da li je tačna ona rečenica da žene s godinama sve jače vole i drugačije neka osjećanja. Ja sam tad imala 33-34 godine. I drugačije doživljavaju neke odnose i da... Ja sam mislila da možeš strasno da voliš samo kad si mlad. Nikada nisam znala da što si stari i sve jače voliš. I onda sam shvatila, Bože, vidi, stvarno, to je moguće. I tako, počeli smo da se viđamo i onda smo samo jednom, čini mi se, ili dva, tri puta, provodili smo vreme dugim telefonskim razgovorima. Ja sam tad puno putovala, radila. Ja se sećam, ja odem, koja država veše bila? Šanghaj. Odem u Šanghaj da snimam nešto za magazin IN. I Šangaja provedem sate pričajući s njim telefonom. Sate, bukvalno. Hvala televiziji PIN koja mi je plaćala tadašnje telefonske račune. I ne znajući šta ja u stvari radim, ali srećem, bilo je tu dosta onih besplatnih poziva. I tako, bili smo beskreno usmereni jedno na drugo i ta energija se između nas osjećala. I samo je bio trenutak kada će neko da načini prvi korak. Iskreno, ne mogu da se setim ko je načinio prvi korak, ali smo se posle viđali i van posla, zbog posla. Ja naravno nisam... Kao? Kao. Ja naravno nisam bila jedna od onih koja je da odoli tim trenucima. I... To se dogodilo. Dogodilo se. Ne mogu da setim sad tačno kad je bio prvi trenutak da smo se nešto poljubili ili to se ne sećam. Ali smo počeli da se zabavljamo, počeli. I mislim da u vremenom sam ja bila slobodna, on je isto tako bio slobodan. I onda smo nastavili da se zabavljamo. I počeli smo da živimo zajedno. Sećam se, imali smo neko od prvih putovanja u New York za Novu godinu. I to su bili neki trenuci koji su tako bili lepi u mom životu.
I ja se sećam da sam se nekako uvek ću kao asocijaciju na tu ljubav da imam onu čuvenu pesmu Sergeja Četkovića Pogledi u tami. Ja se sećam da sam tada u jedan scenariju emisije Sve za ljubav ubacila da Sergej Četković bude gost i da peva tu pesmu uživo. Nikada ti nisam rekao da je to zbog toga što je bila moja pesma. Bože, kako si privatizovala... Sergej, izvini! Kako si privatizovala emisiju tek sad... Ali da ti kažem, možda ja neke od najlepših sekvenci ne bi u toj emisiji ni odradila da nisam bila zaljubljena. Da. Stvarno? Znaš, ti si tad bio zaljubljen u Sandru. Jeste. I moguće da mi ne bi neke situacije emotivne doživljavali od tih ljudi da nismo oboje bili baš strasno zaljubljeni u tom trenutku. I koliko ste se zabavljali pre nego... Ja ne mogu tačno se setim, ali jedno godinu dana. Niko tu nikog nije zaprosio, jer smo se mi venčali tek kad je Strahinja rodio, zaboravio si. Aha, da, da, da. Mi smo počeli da živimo zajedno, ja sam vremenom bila trudna. Desio se Strahinja u decembru 2007. I mi smo se venčali tek 11.11.2011. I to smo se isto venčali vrlo neobično. Meni je kum bio moj rođeni brat i njemu je kum bio njegov rođeni brat. A što ste to tako htjeli? Pa da ti kažem, ja sam nekako bila izuzetno vezana za mog brata koji je čitav život proveo u Londonu i nismo mnogo vremena provodili zajedno. I nekako sam ja želela da to bude moj brat. Jer onda su mi rekli, ne moraš kum, može da bude svedok, a to je kao kum. I ja sam rekla, ovo je divno, meni će moj brat da bude onda kum na venčanju. I koji se isto tada venčao sa Jelenom, s kojom i danas ima troje dece. Ja i Jelena smo u isto vreme bile trudne. Znači, ja i moj brat smo dobili prvo dete u razlika 6 meseci možda. I onda smo se venčali. Ja sam samo htela da to bude, da ne budem, da pravim ni od toga nikakvu ceremoniju. Ja nikad svoje venčanje... Ja sam jedna od onih žena koja nikada nije maštala tu neke venčanice, venčanja. Meni je to sve bilo beskrajno dosadno i besmisleno. Ja sam samo sanjala veliku ljubav, a ne veliku svadbu. I onda sam rekla, dobra, ajde, ako već to treba da ozakonimo i zbog Strahinje i zbog svega, onda ajde da to uradimo na neki neobičan način. I onda smo odlučili da otputujemo, otputovali smo u Pariz, tamo smo se lepo provodili dan, noć, venčali se na putu do aerodroma i to je to. E sad moram da te pitam, pošto je ova cijela priča... Šta se desilo posle? Ne, ne. Meni je poenta kad se ljudi rastanu. Mislim, to sad mogu svi da kažu, pa dobro, toliko se ljudi rastalo, što sad Sanja tu je preživela, ali... Pa dobro, ali da ti kažem. Ne, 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 ovo ću ti kažem. Meni je poenta, ali doćemo do toga, ali samo hoću da kažem da mi je poenta. Mislim da si ti super da, pošto kroz to ljudi prolaze, i žene i muškarci, to se često dešava, ali mislim da si ti osoba koja to sjajno nosi, koja ne dozvoljava, nema veze da li je tu uključena strašan trud, strašna energija ili to ide spontano iz tebe. Ali ti to super nosiš i na tebi to ne može ništa da se vidi. Ne znam sad da li je to dobro ili loše, ali to... Vreme će da pokaže. Da, ali to treba ljudi da čuju. Da, sad ću ti kažem zašto. Ali ovo ću da te pitam prvo. Ja tvojeg muža, naravno, odlično znam, zato što smo radili zajedno. I neverovatno je da se vas dvoje nikad, nigde niste pojavili zajedno. Jesmo. Jesmo, kako grešiš. U početku, kada smo počeli da se zabavljamo, mi smo se pojavljivali. I na nekim premijerama filmskim i pozorišnim. Imaš tih slika, nažalost, po novinama. Dok ja nisam shvatila da ne želim da svoju privatnost iznosim na tacni i shvatila da to njemu ne prija. I on je shvatio, on je čovjek to naravno činio zbog mene, to je deo mog posla, možda bi bilo lepo. Međutim, ja sam shvatila da se ni ja dobro ne osjećam, a ni on se dobro ne osjeća. I onda sam ja negde napravila taj dogovor, a pogotovo kasnije kada se Strahinja rodio, da je moj poslovni život moja stvar i nekako se zavetovala i njima, i mojim roditeljima, i mom bratu, da će moj privatni život, da ću ja činiti sve, da sačuvam svoj privatni život i da nikada neću biti žena koja će iznositi privatni život na tacni, jer oni to ne žele. I u tome sam uspela, tako što nisam bila bahata da pokazujem svoj privatni život svima i tekako. Desile su se te kasnije te društvene mreže. Ali ja sam poštovala tu želju i to je jedini razlog u čega mi nismo davali zajedničke slike sa letovanja, sa zimovanja, nismo se pojavljivali, mi smo se pojavljivali na privatnim žurkama i uveče po gradu, ali ne isključivo da se slikamo na crvenom tepihu. Ako to nekome ne prija i ako taj neko nije javna ličnost, nema potrebe. Čak i to malo što su nas viđali, su njemu umeli da govore u banci, a evo, suprug Sanje Marinković i tako dalje. Ja verujem da to nikome ne prija.
Ja sam vrlo poštovala tu odluku i ja sam nekako od uvek razdvajala moj privatni život, pogotovo kada sam dobila dete, i moj poslovni život, i izgradila taj mali kineski zid i zatvorila taj svoj svet. I to sam nosila dobro. A da li je to sve što je vezano za život sa poznatom osobom, sa javnom ličnošću? Neki usud koji nose. Da li je to sve bilo preveliko opterećenje za njega što je kasnije dovelo do toga? Ne. Ja mislim lično da ne. Mada ne mogu da sad pričam u njegovo ime, ne bi bilo lepo, ali moram da kažem da sam ja vremenom shvatila da sam možda i negde odustajala od sebe da bi svi bili srećni. Ne znam da li me razumeš. Potpuno te razumem. Znači, ja sam se trudila da mnogo udovoljim svima. Upravo sam sad hteo to da ti kažem. Da sam ubeđen da baš zato što ste tako postavili stvari, da je to... Nema to veze s tim. Ima, veruj mi. Ja ću da ti kažem... Evo, sad si ti rekla. Ne. To nije bio razlog, odmah da ti kažem. Moguće da... On je mene upoznao i zaljubio se u mene kada sam ja radila sve za ljubav. To su bile milionske gledanosti. On je znao sa čim se suočava. Tu nema priče. Ali, stvarno nije lepo da govorim u njegovo ime i ne bih da to definišem, a ne bih ni da zaključujemo, ni ti ni ja, jer bi to on trebalo da kaže. Ali on je vrlo uspešan u svom poslu koji radi i to, naravno, bezgranično imam veliko poštovanje prema tome. Ali sigurno sam da nijednom muškarcu nije jednostavno da... ima kod kuće i zabavlja se sa ženom koja je javna ličnost. Iako je on mene upoznao u trenutku kada sam ja bila i tekako javna ličnost, novinar. Ali ja inače nisam tip žene koja se po svaku cenu, sećaš se, slikala za naslovne strane. Nemam ja mnogo naslovnih strana u životu. Ja stvarno sam pre svega se bavila novinarstvom, volila svoj posao, za to dobro plaćena i od toga se trudila da lepo živim i da imam svoj svet. Svoje dete, svog brata, svoje prijatelje, mamu, tatu. I inače ja... imam puno poznanika, nemam mnogo baš iskrenih prijatelja. Kod mene u kuću je svega došlo 5 ljudi. Ja nisam jedna od onih koja živi javni život i u svojoj kući. Ti, recimo, nikada nisi bio kod mene kući. Ne. A mi smo beskreno bliski prijatelji. Ne samo ti, nego mnogi. Zato što sam ja stvarno napravila to jedno gnezdo i nisam davala da išta iz toga ide napolje ili da ulazi u moju kuću. Mi smo jednostavno se rastali zato što, iskreno da ti kažem, su se vremenom i emocije ugasile i putevi su nam se razilazili i uverenja o životu u dvoje su počela da nam se razlikuju. Ja mislim da je to između ostalog, da su ta ljubavna uverenja počela da budu drugačija. Verovatno i njemu smetalo taj moj život koji je javni. Ja sam jedna ambiciozna žena koja puno radi. Nisam ja po svaku cenu očekivala od njega da on prati. Pa je ti prebacivao nekad to? Pa imali smo mi razne trenutke. Nije mi prebacivao što nisam kod kuće, daleko od toga. I on nije bio kod kuće. Ali ja verujem da njemu nije bilo prijatno i kada sluša komentare. I verujem da mu nije bilo prijatno da jedna javna ličnost bude njegova supruga. Ja verujem da to nije. Iako on beskreno poštuje i voli to što ja radim. I on, između ostalog, i dan danas kaže da sam ja pre svega najbolja majka na svetu. To ne može da ospori. I ovi često i Strahinji kaže, tvoja mama je vrlo ambiciozna jedna žena i treba da gledaš koliko je vredna. Tako da tu stvarno sam imala u tom smislu da prati moju ambicioznost i da mi daje podršku. Njemu su često smetali neke situacije da on kaže kako ne primećuješ da ljudi te kako zloupotrebljavaju i tvoj položaj, i tvoje ime, i tvoje prezime. Međutim, meni se to nikada nije ticalo, zato što mnogi su mislili da ja to ne primećujem. Ja i te kako to primećujem, ali ja to puštam. Ako su svi srećni, ako im pomažem, to nije problem. On je tu imao velike zamerke. I on se tu, recimo, strašno nervirao. Nervirao se kako ja ne primećujem neke međuljudske odnose, kako sam naivna, kako... Tu je umeo puno da mi zameri. Ali verujem da mu je smetalo to što se ja bavim javnim poslom. Ne mogu da kažem da je to sigurno to, ali verujem i da to nije bio razlog. Jednostavno su se naša uverenja o zajedničkom životu počela da se razilaze. Ali čini mi se sad kad vraćam ovaj film i priču s tobom, čini mi se da si ti stvarno borila do kraja, da nisi to htela da pustiš prvo zbog Strahinje, drugo i zbog vas, ali... Samo da ti kažem, ja sam se venčala i birala isključivo iz ljubavi. Znači, ja sam bila, što ja volim da kažem, jedna emotivna sponzoruša. Znači, ja sam stvarno birala njega ne na osnovu zvanja, znanja i bilansa, već samo na osnovu toga koliko sam strasti osjećala u trenutku kada bi se on tu pojavio. I mi smo i to dete iz ljubavi napravili, naravno.
Mislim, meni nije bitno uopšte bilo da se ja venčam i da stavim burmu. Meni je to potpuno nebitno. Meni je bilo bitno da se mi provodimo, da provodimo vreme zajedno, da nam bude lepo. Mi smo izuzetno mnogo putovali, vukli Strahinju sa sobom. Mi smo do skoro putovali, mi smo do pre godinu dana putovali zajedno i meni su često rekli, ne kačiš slike na društvene mreže sa putovanja i svi su mislili da ja putujem sama. Ja sam od uvek pokušavala novinarima da objasnim da je moj telefon pun naših zajedničkih slika. Samo je to čovek koji nema društvene mreže, ne želi to, ne želi da se to pokazuje. Strahinju isto. Sad, tek sad u poslednje vreme sam ja počela da kačem njegove slike, jer je on došao tada do neko tinejdžersko doba, a sad mu to malo prija. Ja samo zbog toga to radim, inače i on ne voli isto. Tako da, mi smo sve vreme putovali zajedno, evo baš do skoro, tako da mnogi misle smo se mi odavno rastali, što nije tačno, mogu da ti kažem. Mi smo se rastali zvanično, smo prestali da živimo zajedno, ja sad ne znam tačno mesece, ali ima par meseci. A možda smo se emotivno rastali jedan od drugog, možda ima jedno, dve, tri godine, ako ne i više. Emotivno. U smislu da sam ja shvatila da će biti kraj. Čekaj, mi smo se trudili. Ali dve godine? I više od dve godine. Ali to je jako dug period. Jeste. Jeste, slažem se. Ali ja nisam želela, a nije ni on, da se mi rastanemo dok sve ne posložimo da Strahinja bude srećan. I kako se to radi? Pa ja sam slušala terapeute. Znači, ja sam odlučila da to neću raditi ja i da neću suočavati dete preko noći, već je to, postoji neko ko je školovan, jedno stručno lice koje će mene kroz taj proces da vodi. I ja sam odmah kada sam uzela vremu, mogu da posložim svoje iskustva. Ova emisija je takva gde ljudi iz iskustava vaših neke stvari. Ovo je jako interesantno. Mnogi prolaze kroz ovo i mislim da ćeš im i ti olakšati s ovim pričama. Bilo je tu i stresnih trenutaka, nešto koji se tiču deteta, koji se tiču mene i Aleksandra. Mnogo stresnih trenutaka koji nisu čak ni za ovu emisiju. Ne mogu da kažem da je to sve tako išlo glatko i da smo mi to tako lagano prošli. Naravno da ništa nije bilo glatko, pogotovo zato što sam ja ulazila u taj brak negde. Niko mi nije dao garanciju da će to da traje, ali ja sam jedna od onih žena koja voli ljubav, a ne veze. Znači, ja biram ljubav, a ne biram brak. Biram ljubav, a ne biram vezu. Ja sam takva i dan danas. Ja, verovatno, sutra kada budem odlučila da provodim vreme sa nekim, ja ću ga birati zato što je to ljubav, a ne zato što treba da imam neku vezu i tako da se nešto kao provodim. Uglavnom, znači, to traje dve godine, ne zato što vi... I više od dve godine, nemoj da me držiš za reč što se tiče perioda. Ali, uglavnom, vi... Ali mi smo razmišljali... Vi prolazite kroz to ne zato što želite da nešto spasite, nego želite da mirno... Naravno da ti postoji potajna želja da mi možda nastavimo dalje. Ali, ako me pitaš sada, racionalno ti kažem, suština je bila da se to posloži tako da bude bezbolno za sve. Da. Za svakog od nas. Nije bilo bezbolno, bolelo je to, molio mnogo i mene i njega, sigurna sam, ništa nije bezbolno. A Strahinju? Ali Strahinja to ništa nije primećivao. Meni su drugi govorili kao kako dete ne primećuje da vas dvoje tu razgovarate o tim stvarima i da razmišljate. Mi smo to vrlo mudro radili. Pa si sigurna da nije ništa primetio? Ja sam sigurna zato što ne mogu da kažem da sam sigurna, ali ja vidim da je moje dete sada jedno zdravo pravo i način na koji je prihvatilo taj rastanak, onog trenutka kad doći ću do toga da ti kažem kako je to bilo, da ne skačemo s teme na temu, ali sigurna sam da sve razgovore koje smo mi vodili, sve situacije koje smo mi imali, on nije osetio jer smo mi i putovali zajedno. I provodili vreme zajedno. Otputuje dete sa mnom, otputuje s njima, onda odemo zajedno u Zanzibar i provedemo 10 dana kao porodica. Znači, mi smo se trudili sve vreme da to funkcioniše kako treba. Uspevali smo nekako, nije bilo lako, ali odlučili smo da treba zbog toga da trpim samo ja ili da trpi samo on, a da nikako ne trpimo mi kao zajednica. I odlučili smo da vremenom se rastanemo tako što treba sad neko da izađe iz te kuće koja je porodično gnezdo. Pre toga, naravno, smo odlazili kod terapeuta, što zajedno. Mi smo i odlazili zajedno kod terapeuta da vidimo kako ćemo to sve da posložimo. Znači terapeut? Meni je mnogo značila. Kasnije moja terapeutkinja Nena Čalovski. Evo moram da kažem, ona je moj terapeut lični i ja je pozdravljam. Tako što sam je ja za svaki korak pitala šta ona misli, pa ako mi Strahinja postavi ovo pitanje šta da mu kažem, pa ako me pita ovo šta da mu kažem. Znači, ja volim te terapeutske alatke za stvari sa kojim se ja prvi put suočavam, a ne da ja razmišljam šta bi trebalo da se kaže detetu. Da li me shvataš? Ja sam stvarno pratila i on i ja smo pratili svaki savet koji smo dobijali.
da smo došli do te situacije, a moram samo i da ti kažem da je u moje tvoje vreme je cela škola dvoje razvedenih od 500 dece. Kod Strahinje u razredu je samo jedan bračni par bio venčan. Tako da je Strahinja od svoje 5-6 godine, kao i većina dece, živjela u situaciji, neću imena, ali njegov drugi je jedan vikend kod tate, drugi vikend kod mame. Pa desi, na primjer, ime. Fingirat ću ime. De si, Vlado, jesi sutra kod tate ili kod mame? A, kod tate si, važi. Znači, deca žive sa tom situacijom de si sutra. Tako da njemu u tom trenutku, kad je shvatio da i on živi živo de si sutra, je već bilo uhodana situacija. Nije bio stres da je samo on bio to deti. Mislim da je to danas deci mnogo olakšano, nije kao nekada. Tako da smo mi došli u situaciju da sam ja rekla da ja ne želim da suočim, zato što ima ljudi koji biraju da suoče dete. Mi smo shvatili da je to proces koji će duže da traje, ali da nema suočavanja. Znači, ja sam mogla posle 10 dana da i on i ja prekinemo, suočimo dete i kraj. E, ja sam samo došla kod terapeutkinje i rekla, ja ne želim suočavanje. Ja želim da to postepeno posložim do onog trenutka kad ja vidim da smo svi psihički stabilni, da tu zajednicu rastanem. I tako je bilo. Znam samo da mi je Strahinja jednom, sam ga vozila kolima, kad mi je rekao, ja kažem, pa evo, Maki, vidiš, tvoj drug je malo kod tate, malo kod mame, to se zove razvod. Eko, to ti je razvod. On kaže, a, to je razvod. Pa ja kažem, pa evo, tata je sad tamo, mama je ovde, to ti je razvod. A ovo je razvod. A, okej. I kad sam ja shvatila, sam ja došla u situaciju da mi Strahinja kaže, aha, to se zove razvod. Dobro, super. Onda sam shvatila da sam to nekako dobro posložila, ali moram da kažem stvarno da sam imala privilegiju da je Aleksandar fantastičan otac i da mi nemamo dogovore petak, subota, nedelja. Već smo se od početka dogovorili da smo podjednako svaki dan ako treba, zajedno u tome, da odemo na ručak, da odemo na večeru, da ne putujemo zajedno, ne treba detetu stvarati privid zajedničkog života, naravno. Ali da on kad kaže idem se kod tate, ja ću pola noći da ga odvezem kod tate. Naravno. Znači, to dobro funkcioniše i nema sreda, petak, nedelja. Iako kažu da bi trebalo da se ti dani tačno definišu, što naravno u sudskom procesu se definiše, to ćemo da vidimo kako će da se posloži, da bi to bio neki pravilnik, ali mi imamo to zajedničko starateljstvo. Dete kao je zvanično sa mamom, zato što bi to tako trebalo da bude, ali veruj mi da on je podjednako i sa mamom i sa tatom. Normalno. On je najviše i sa bakom i dekom i mamom i tatom i sa drugarima, on je već veliki. Ma to je sa svima... Ali nije jedini bio, moram da ti kažem, nije jedini bio u svom okruženju. Mi provodimo mnogo vremena zajedno sa njim. Ja otputujem s njim 2 nedelje, Aleksandar ga posle vodi negde 2 nedelje. Dogovaramo se, po svaki dan smo u komunikaciji, ja i Aleksandar. Svaki dan, gde je Strahinja, gde ste danas, šta se radi. Znači, mi svakoga dana komuniciramo jednako kao kad smo bili u braku. Mislim da je najbitnija stvar to kad detetu ne rasturiš život mnogo. Slažem se, to sad naravno nije zajednica kakva bi trebalo da bude i nije zajednica u kakvu sam ja odrastala, jer ja sam odrastala u zajednici gde su mi danas mama i tata zajedno. Aleksandar je odrastao u drugačijoj zajednici i on je imao potpuno drugačije iskustva. Ali, sada ne bude nešto u slavu da to tako treba daleko od toga. Ja bih sve na svetu dala, naravno, da mi je neko dao garanciju da će to trajati ceo život. I ja sam se i udala sa idejom da će nešto trajati ceo život. Ja bih najviše volao da sam mogla potpišem tamo neki garantni list i da mi neko kaže, e, to je to. Ali, nažalost, nije funkcionisalo. Ali ja opet volim da kažem da na svetu zaista verujem da postoje više velikih ljubavi nego velikih brakova. Ja zaista ću uvek da kažem da je Aleksandra moja velika ljubav i najveća do sada. Mada kažu da žene govore da njihova svaka poslednja ljubav je za nju najveća ljubav. Ali ako bi trebalo tu da poslužim neke stvari, emotivne momente koje sam ja doživjela sa njim, nikada pre toga nisam doživljavala. Ne znam da li će tako biti i u buduće, pošto ja volim da kažem da svako od nas ima pravo da zavrti drugi i treći krug ljubavi. Ali mi je drago što je to tako. I trajalo je to. Ne mogu da kažem da nije. Mi smo bili zajedno skoro 13-14 godina, što nije mala stvar. Ja, da me pitaš, bi mnogo voljela da je to za ceo život. A dobro, vidi, kad se zavrti taj drugi krug ljubavi, treći, ali ajde prvo drugi, pa i nek bude drugi, nek ostane, jel si spremna da to
podeliš sa Strahinjom ili misliš da bi to... To su mnogo teške teme o kojima ja još uvek nisam ozbiljno razmišljala, zato što ja, ne zato što sam ja sad kao izašla iz neke veze, pa sad mi trebaju neke pripreme, daleko od toga. Moram da ti kažem da se mnogi iznenade i kažu mi, jao, pa ti si se rastala, pa super izgledaš. Kao, o, pa ti si top, znaš, ono, kao ti si top. Ja njima kažem, ljudi, ja se emotivno rastajem već dugo. Daleko od toga da je ovo taj trenutak. Imamo mi sve to manje lepe i lepe trenutke. Ali možda sam ja u tom smislu malo drugačija, koja sam neke stvari posložila. Imala sam stvarno vrlo momente i tuge i patnje i bola. To znaju moji najbliži, što prijatelji, što roditelji. Te stvari mnogo bole svakoga. To da se razumemo, to nije uopšte tako lako. Ali postoji mnogo bolnije stvari od toga koje isto sada prolazim kroz to. I recimo za ove stvari kroz koje ja sada prolazim, veruj mi da mi je neko rekao da može bolest nekog najbližeg da boli toliko, ja ne bih verovala. E to, recimo, u mom slučaju, mene mnogo više boli nego bilo kakav razvod, rastanak, ako bih trebalo da poslužim tu bol. Neki taj razvod poistovećuju kao da ti razvod boli kao da ti umre najbliža osoba. Veruj mi da ne boli toliko, ja mogu da ti 100% kažem. Imala sam te trenutke, naravno, i kada mi nije dobro, i neprespavanih noći, svega je tu bilo. A opet i te neprespavane noći su meni u mom slučaju bile samo zbog osjećaja odgovornosti za porodicu. Znači, nisam imala neprespavane noći zato što se neka ljubav ugasila vremenom ili zato što to počinje da se gasi pa da mi je žao. Ne, ja sam neprespavane noći u trenutku kada sam videla da je to kraj i kad smo oboje zajedno doneli odluku da je kraj, imala samo iz odgovornosti kako će to moje dete da podnese. Nijednu drugu odgovornost nisam imala. Stvarno, ja sam sve vreme strahovala samo kako će to Strahinja. Pa jesi sada mirna? Ja mislim da ja nikad u životu neću biti mirna, zato što sve čekam. Strahinja je sad u periodu svog puberteta i odrastanja i ne znam kako će to da ostavi neke posledice. Sada mogu da ti kažem da ide na dobro. On je najbolji đak u školi, fantastičan je sportista, zaljubljuje se, voli devojčice, džentlmen je. Vaspitavamo ga oboje po sličnim merilima. Ja sam mnogo racionalniji, Aleksandar nije. Ja mu često govorim da bude vredan da radi, da zaradi, da Aleksandar opet mu neke druge vrednosti voli da mu usadi. Tako da, ja sam majka borac koja se bori. On je isto borac veliki, ali ja sam nekako možda... Nekad kad sebe gledam kako se borim, ne upoređujem to sa njim, nego u odnosu na druge žene, onda mislim, Bože, ja toliko pričam da žena ne treba da bude požrtvovana, ja sam kraljica požrtvovanosti. Ali, s druge strane, isto umem da ugodim sebi i umem da nađem taj balans. I mislim da se i to vremenom uči i to dolazi ta zrelost sa godinama. A koliko je bitno, vidi, to sad hoću da ti kažem, recimo, evo kažeš, mnogi nisu znali da se razvodiš, da se ne vidi po tebi. Onda kažu, kad su saznali... Ne da nisu znali, nego ja nisam želela da iko to zna. Ne, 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 naravno, ali se nije ni videlo po tebi. Onda kad su saznali, kažu ti, upa, ti fenomenalno izgledaš. Oni su sumnjali, ali su sumnjali samo na osnovu toga što nema naših slika zajedničkih. Ali ti zaista... Ali su znali suštinu. Ti zaista, umeš to nekako, mislim... Našla si neki recept? Jesam, slažem se. Koji? Pa tako što sam ja od uvek bila žena koja je nalazila sadržaje u svom životu koji će da je hrane dušu, a da to nije samo muškarac. Znači, žene se nekako venčaju, rode decu i onda se posvete toj deci i tom muškarcu. Čini mi se da su one najsrećnije onda kada je muškarac kod kuće, kada im se posvećuje, kada one prostiru veš, spremaju večeru i čekaju kad će onda dođe s posla, njega nema, on kasni po 3 sata. I onda kad izgube to, da oni su izgubile gotovo sve. Meni nikada muškarac nije činio život ispunjenim. Ja sam uvek imala i druge situacije koje mi čine život lepšim. Ne znam da li me razumeš. Potpuno te razumem. Ne da te razumem, nego mislim da ispravno i razmišljaš. Ali moram da ti kažem da sam ja jedna od onih žena koja je od uvijek išla iz veze u vezu. Znači, ja ne znam trenutak kad sam bila... Možda je ovo period kad sam ja najduže sama u svom životu. U smislu da nemam emotivnog partnera. Možda sam poslednji put imala ovakav period negde u srednjoj školi. Ja sam stvarno uvijek išla iz veze u vezu. Ja sam uvijek bila žena koja imala mnogo udvarača, zaljubljivala se. Ja sve radim sa puno strasti. Ja se uvek zaljubim na prvi pogled. Ja sam jednostavno takva, kakva sam u poslu, volim da radim strasno. Takva sam inače u životu. Tako da, ali nikad mi nije taj muškarac bio jedini izvor sreće. Uvek sam imala
svoje prijateljice koje su mi itekako ispunjavale život, i moj brat, i moji roditelji, moja baka. Ja uvek sam imala svoj taj krug prijatelja koji nimao nikakve veze sa javnim životom. Dozu, kako kažeš, svoju dozu, meru sreće. Da, koja nije bila javni život. Da. I to je možda jedan od razloga zbog čega sam ja uspjela da sačuvam tu svoju meru zadovoljstva. Ja i moram da ti kažem, posao koji ja radim ja obožavam. Ja ga nikada nisam doživljavala kao posao za platu, nego kao hobi koji me ispunjava. Ali veruj mi, to je najveća privilegija u životu kad radiš ono što voliš i kad te to čini srećnim. Ja ne znam da li bi ja možda ovako bila da sam bila primorana da radim kao opštinska službenica i da radim posao koji ne volim. Ne mogu isto googlati da pričam zato što ne znam, ali recimo i kada mi je bilo teško, ja sam, da kažem, bežala u posao. Ja nisam bežala. Ja sam ga sa istom strašću radila i kad napustim taj studio, znam da dolazim kući, znam šta me čeka kod kuće, nisu to baš bili uvek neki trenuci koji su meni bili mera zadovoljstva, ali sam je dolazila ispunjena zato što sam sebe ispunjavala na drugačiji način. Ja sport obožavam, druženje obožavam, imam beskreno veliki... Jesi sport od uvek volala? Da, da, da. Cijelog života se bavila? Ja sam se... Jesi bavila i profesionalno? Mislim, ne profesionalno, nego jesi trenirala? Ne, ja sam se bavila baletom. Mene mama upisala na klasični balet kada sam imala 3 godine. I nikada od 3. godine nisam prestala da se bavim nijednom, da sam imala neku pauzu, da nisam imala neku aktivnost fizičkog karaktera. Nikad? Nikada. Nikada. Igrala sam balet i bavila se sportom, različitim vrstama sporta, skoro do fakulteta. Dobro. Posle sam se bavila, ne znam, na šta, ja sam bila jedna od onih devojaka u srednjoj školi. Balet, prepodne, škola, posle škole jedan aerobik, a onda posle mi drugarice kažu, ajmo još tamo, Hotel Jugoslavije ima još neki aerobik. Ja odem i na drugi aerobik. Znači, ti si baš taj, nisam znao da, vidi, ja znam da treniraš i gledam, vidim. Da, to je moja strast, ja to volim. Da, nisam znao da si toliki fanatik i dosta... Klizanje, sport, skijanje, dakle, sve vrste sportova. Dobro, ti znaš da sam ja to i... I to mnogo pomaže da se neke stresne situacije prođu. Mnogo. Ja bez sporta ne znam kako bi funkcionisao. Mene često kažu, kako te ne mrzi posle dana kad radiš ovo, snimanje, i onda još ideš. Ja kažem, ali ja da ne odem... Ja i dan danas strahinja se bavi sportom. I naravno sad u pubertetu on voli tu da eskivira, pa ne ide mu se na trening. Takva sam ja naravno bila u nekim periodima. I hvala mojim roditeljima koji su istrajali da me sve devojčice ispred zgrade igraju lastiš, a baka siđe po mene i čeka me ovako s torbom da me vodi na balet. A ja bi sve radila, ko će sad ide da igra balet? Ona nije odustajala. Ona je bila u stanju mene ovako da čeka s torbom i da kaže 5 minuta i krećemo. Ali moram da ti kažem, kada me pitaš kako sam neke stresne trenutke u svom životu prošla lako, ja sam recimo, od kada mi se ovo dešavalo poslednjih, evo koliko, 2-3 godine, uvek govorila, Bože, daj da nađem neki sport koji će da mi okupira misli, a da nije samo fitness, ono da imam dobre mišiće, tanak struk i tako. I odeš na šah. I onda sam stalno rekla da moram da imam neki angažovani sport. I šta ću, i angažovani. I onda sam počela da igram tenis ponovo. E, to sam vidio, bro, otkud to? Da, pa igrala sam tenis u srednjoj školi, pa eto, iz tog razloga. Aha, i kako ti ide? Fenomenalno. Kažu ljudi, pazi, igrala sam u srednjoj školi, znači kao nikada da nisam igrala. I onda kad sam došla prvi put, oni su rekli, Bože, ovako da igra već mesec dana. A onda moram da ti kažem, onda mi jedna drugarica rekla da muškarci obožavaju žene koje igraju tenis. I sam rekla, okej, ajde sad ja da počnem to da kačem na društvene mreže da vidim kakvi će da bude odziv. Ne, nemoj se smeš. I onda mi je ona poklonila onaj žuti komplet Nike-ov na jedno rame. I onda sam ja tako se doteram i odem na tenis, sve full. I hvala Bogu, dobro mi ide, jer sam sportski tip, pa ja to vrlo lako, temperamentna sam, imam kondiciju, dobro trčim. I onda ja okačim tako neke slike, samo pljušte ponude. Kad igramo, kad igramo, kad igramo, kad igramo. Ja kažem, Bože... Šta je tenisera u ovoj zemlji? Da je meni neko rekao... Šta je tenisera? Da muškarci ovako vole žene koje igraju tenis sebi mnogo ranije, a onda ja ne mogu da kažem, ja ovo, čekajte, ja tek treba da savladam ovu disciplinu. Onda kažem, čekaj da se vratim u formu. Pa mi smo izgledali stvarno zemlja tenisa. Koliko ponude imaš. Da, veruj mi, svaki dan imam neki ponud da igram tenis. Tako da, apropo toga kako je dobar stres, a to je da nađeš nešto što će ti kupira misli. Ne mora bude sport, možda bude neki drugi hobi. Ali mi, bre, u Srbiji nemamo tu tradiciju da gajimo hobi. Koji će da nam okupira misli, da ti hrani dušu. Ti da kreneš da napriš anketu na ulici. Niko, bre, nema hobi. Hobi im je da gledaju televiziju, mislim, hvala vam na tome. Ali nije to hobi. A ja sam neko ko, sad treba učim španski, razmišljam, stalno pravim neke nove projekte sa mojom prijateljicom Vesom i sa drugim prijateljima. Osmišljavam način kako da dodatno zaradim novac, ne u smislu novca, nego u smislu angažovanja. Uvek imam po 4-5 nekih ideja.
obožavam da putujem, naravno, to ti je samo stvar mogućnosti koliko možeš da putuješ, ali ja onda kažem, kada će da dođe trenutak u ovoj zemlji kada će narod umjesto u tržni centar da ide na planinarenje? Recimo, ja obožavam planinarenje. Uhrin i ja smo, Aleksandar i ja smo vodili Strahinju na planinarenje kad imamo samo 3 godine. On ga stavi na leđa i mi se penjemo. Onda smo se kamperom, recimo, prolazili smo celu Evropu kamperom. Tad su mi svi govorili, ti nisi normalna. Kamperom ideš do Španije 2 meseca. Svi su se krstili kao ova nije normalna. Znači, to su neke stvari i to je, mislim, kultura življenja koja kod nas verovatno tek treba da dođe i ta lakoća življenja koja postoji negde tamo na zapadu, koja nema mnogo veze sa mogućnosti. Odmah ti kažem, kamper može svako. Tako da, ja sam uvek tražila način kako da ispunim svoj život mimo televizije i kako da hranim svoju dušu. Sport je tu, ali postoji mnogo drugih sadržaja. I ja zato beskreno uživam u tome. Ja stvarno uživam u tim stvarima. Tenis je bio i sad sam otkrila, zahvaljujući Jugoslavu Karoviću, kapueru. Kod njega sam videla da se on time bavi, onda sam upoznala tog gospodina i moram da ti kažem da mi je to sad nova strast i želim da ovladam tom veštinom. Pa da ti kažem nešto, meni se jako svidelo, zanimljivo je. Jeste, fenomenalno je. Pritom meni je portugalski jezik koji želim da naučim. Stvarno, meni je španski. Krenuo sam već malo, že boaz, že boaz. Dobro ti ide. Ali kažu da uz ovu kapueru ti naučiš tu tradiciju njihovu i muziku i jezik. Ne, sjajno. I kada sam videla koliko devojaka i mladića tamo odlazi, ja sam bila stvarno fascinirana, nisam znala uopšte da to ljudi u ovoj zemlji gaje taj kult. Kad pogledaš sad sebe u ovoj situaciji, ovo sad sve što si ispričala i sad u ovoj situaciji trenutno, kako se nalaziš i u kom si stadijumu, jel si... Jel možeš za sebe da kažeš da si preživela sve ovo o čemu smo pričali? Pa ne, što se tiče ljubavi, rastanaka i svega, mogu da kažem da preživljavanja nije bilo. Bilo je samo odgovornosti velike, koja je bila vrlo stresna, pre svega emotivno, i gde sam ja uvek bila na klackalici da ne pogrešim. Srećom sam imala iskustva mojih najboljih prijateljica. Vesna je žena koja se rastala davno, imala veliko iskustvo, tu mi je mnogo pomagala. Moram da kažem da su moji roditelji od početka bili na moje strani. Obično žene imaju problem jer mama i tata im govore jao, pa nemoj, pa probaj. Mama i tata su od početka bili na moje strani. I podržavali me da ako želim, to treba da uradim. Čak su oni bili ti koji su mi rekli ne možeš toliko da odugovlačiš, to nije dobro za tvoj emotivni balans, razbolećeš se, ne možeš tako. Ja sam rekla, vi što vi ne brinite, ja imam svoje načine kako ću to da ishendlujem. Moram da kažem veliko zahvalnost dugujem mami i tati koji su bili beskrajna podrška. Mogu da zamislim kako je to kad nemaš podršku roditelja da se rastaneš, a mnogo je toga, mnogo je takvih primera. Moj rođeni brat je isto bio na mojoj strani, on je moja velika podrška, moja prijateljica i Vesna i drugi prijatelji oko mene koji vrlo je malo, možda 2-3 njih samo koji su znali kroz šta prolazim, tu je jedna moja sestra isto, moja snaja Jelena koja mi je kao drugarica. Svima ostalima sam rekla u trenutku kada se to dogodilo. Moram da ti kažem da recimo je možda interesantna priča kako sam svoju burmu skidala. Onda su mi posle rekli da se to u teoriji zove sindrom supruge. Ja mislim da tako postoji ta priča. Jel, šta je to? Ja sam, recimo, svoju burmu skinula prošlog avgusta, jer ja sam beskreno voljela taj prsten i uvek sam ga nosila kao modni detalj. Aleksandar ga je skinuo vrlo brzo, koji većina muškaraca smeta ti dok voziš i dok se baviš sportom. Ti isto ne nosiš. Ali ja sam toliko voljela taj prsten, koji je za meni tako bio... To mi je prvi prsten u životu koji sam stavila na ruku. Ja ne nosim nakit, više sad nemam nakit, nosim samo sat od nakita. Ali taj prsten, možda baš zbog toga što mi je to prvi nakit bio u životu koji sam stavila, sam se nekako emotivno vezala i volela sam ga i dizajn i način i sve. I onda kada sam odlučila, ja sam rekla, ljudi, ja ću definitivno u svojoj glavi da se rastanem onog trenutka kada budem skinula prsten. I onda su me nekoliko puta, pa dobro, pa što nosiš taj prsten i dalje? Pa mislim, ja sam rekla, ne, ne, mogu ja to tako lako. I možda će to sad nekom zvučati smešno. Svi se čude kada ja pričam tu svoju priču, ali za mene je to bio znak da sam se ja rastala. I sećam se da smo bili na Hvaru prošle godine u avgustu. Ja sam bila sa društvom svojim. I da mi je prsten nešto počeo da mi smeta, pa je mat boja bila od soli. I onda sam ja to skidala, vraćala, skidala, vraćala. I kada sam se vratila u septembru u Beograd, ja sam rekla, dobro, pošto smo se mi već rastajemo, ozbiljna je priča, znači
ja bi sad već trebalo da i u javnosti nekako počinjem da serviram tu sliku, da se rastajem. A imala sam i veliku odgovornost prema svojoj publici, puno pričam o tim temama. Neću sad valjda za života da krijem informaciju da sam se rastala, ali mi sam isto strahovala toga kako će javnost to da prihvati, ne zbog mene, nego samo zbog mog deteta, zato što nisam htela da se suočim s tim da mi dete iz novina sazna neke stvari. I zato je to jedan od razloga zbog čega sam ja sve to polako kreirala, tu sliku. I sećam se da sam odlučila da u septembru, kad se vratim s mora, ja taj prsten skinem. Ja ga skinem, odem u grad, to niko neće zaboraviti, uđem u jedan klub sa društvom, prilazi tada moj dobar prijatelj koji je vlasnik tog kluba i ovako prilazi meni i kaže: Sanja, jesi ti to skinula burmu? Ja kažem: kako si bre primetio? Pa kaže: ti si ušla sad u ovaj klub, a nekoliko mladića koje te gledaju su rekli: ona Sanja Marinković skinula burmu, ona Sanja skinula burmu. Ja kažem: da li je moguće da vi toliko gledate u moje prste da ste vi primetili da sam ja skinula burmu? I on je rekao: pa, ušla si, slobodna si, izlaziš uglavnom sa svojim društvom. Aleksandar ne voli da izlazi, on nikad nije ni volao da izlazi, mi nikad skoro u tom smislu. On ne voli noćni provod, mi smo uvek večera kući. Ja odem sa drugaricama uglavnom u provod. I ja sam rekla: pa dobro, ja sam sad u toj fazi, on je jedan od ljudi koji je to znao, rekao, fazi oko rastanka, nema tu dalje, ali ja ne mogu da verujem da je to toliku pažnju privuklo. Samo ti kažem, ja to nikad ne bi primetio. To mnogo više govori o tim muškarcima. Pa nema veze. Sad, kako god šta su oni primećivali, ja ne znam, da sam ja bila možda tiha patnja nekih tamo, gledaju me na televiziji, ko zna šta im pada na pamet. I ja se sećam, ja dođem kući, parkiram svoj automobil i pošto sam ja skinula tu burmu kada sam kretala, ostala sam u kolima. Znači, nisam ni kod kuće to skinula. Popnem se kući u pola noći i kažem: juu, ja zaboravila burmu. Pazi, 3 ujutru, ja se setim burme. Kažem: joj, da ja nju stavim još jednom, pa da je nastavim. Pa 3 ujutru ja došla kući. Ja siđem u kola, uzmem burmu i ponovo je stavim. Ja kažem: ja ovo izgleda neće ići tako lako. I ja danima opet nosim tu burmu, pa je skinem, pa je vratim, pa je skinem, pa je vratim. E to taj sindrom? Ne znam. I ja dođem kod terapeutkinje i ja kažem: ja imam problem da skinem ovaj prsten. Ja kažem: ja sam sve posložila i sve sam uradila kako treba i super se osjećam i sve ide dobro, ali ne mogu ovaj prsten nikako da skinem. Šta ti ona kaže? I ona mi je, da ne napravim grešku, ona mi je rekla: to se zove sindrom supruge. Ili kako se već zove, sad Neno, izvinite ako budem nešto pogrešno rekla. I ona je rekla: to se dešava, nije često, ali se dešava. Da žene to dožive kao trenutak rastanka. To je možda, mi je sve nekako lako išlo, ali je možda to bio meni najemotivniji moment. Jer ja kada sam stavila taj prsten, ja sam verovala da je to za ceo život, ja ne bi se venčala tek tako i onako, mi venčanje nije bio plan. Ali možda meni podsvesno je to bio negde simbol moje ljubavi. I ja ti kažem, prvi prsten koji sam stavila na ruku od kad sam se rodila bio je taj. Nikada ni jedan, jer ni verenički nisam nosila isto. Imala sam ja ponude da se verim i udajem pre toga. Imala sam ja kući kolekciju vereničkog prstenja. To odmah da ti kažem. Razni su tu meni slali prstenje pre Aleksandra, naravno. Ali i na kraju sam skinula prsten i sećam se da su sad skoro novinari kao komentarisali. Evo, ona skinula prsten pre 4 nedelje, od toga napravila neku lažnu priču. Tako što su uzeli prsten od sponzora koji sam nosila u emisiji pa su nešto povezivali. Ja kažem: e, da ste vi živi i zdravi, ja ovaj prsten ne nosim već godinu dana, niko nije primetio. Tako da on stoji, ima svoje mesto. Sad sam se već navikla, ne nosim ga. Sad nosim neko drugo ukrasno prstenje koje sam dobila na poklon od jedne moje prijateljice. Nešto sam i kupovala i tako. Posle toga, ali eto, ta je priča možda interesantna, nikada je nikom nisam ispričala, zna samo moja drugarica, zna Vesna, smo bile zajedno, sam rekla: Bože, ona mi se pitao, kao će prvo skineš taj prsten? Ja kažem: izgleda mi nikad. I moguće da ja, da on nije matirao, požuteo, da ga ja nikad ne bih ni skinula, nego, ne znam. Evo, i sad kad pričam, ja bih nekad volela da je on tako tu. Razumeš? Možda je sve to oko prstena simbol kako se ti osjećala, kao što si prolazila. Ja ti to pričam. Možda i ovo sa što kažeš, volela bi da ga vratim. Ko zna šta nosi? Pa zato, pa ko zna, ali mislim, tu ne želim da uopšte priča ide u tom pravcu, ali ti to samo govori o tome da je to bila moja velika ljubav, nezavisno od bilo čega. Mislim da si... Izvini, i rekao si pitanje da li ja sad mogu da kažem da sam potpuno zadovoljna. Da. Što se tiče ljubavi, da. Nažalost, imala sam neki drugi splet okolnosti koji se tiče nekih mojih najbližih, koji mi je sad tu meru sreće poremetio, ali o tome nećemo da pričamo danas. Tako da nema te epizode u mom životu koja se dogodila nedavno, mogla bi da kažem da sam potpuno zadovoljna.
Znači, mogla bi da kažem što se tiče ljubavi, da ja sam ti rekla i dalje verujem da postoji u životu mnogo velikih ljubavi, a ne velikih brakova. I da ja nikad to nisam merila, da je meni uvek ljubav bila važna, a ne brak i venčanje i venčanica i te ceremonije. Nikad nisam ni pravila svadbu, možda ja treba sad tek da je napravim. Tako da ko zna. Tako da to je što se tiče toga, neka moja mera zadovoljstva bila, prošla. Dobro. I evo da zaokružimo priču, da se vratimo na 20 godina tvog rada koji si proslavila sad u septembru. Magazin In. Ja nikada nisam mirna i uvek mi je nova sezona kao prva. I kako reaguješ na kritike? Ja sve kritike odslušam. Jesi se navikla da ih primaš? Naravno, pa ja celo život, pa da ti kažem, ja sam žena koju celo život najviše kritikuju. Da. Mene su sad u poslednje vreme počele žene da hvale... Šta te najviše kritikuju? Misliš poslovno? Poslovno, da. Misliš na ekranu? Da, da. Da prekidam gosta, da ne dam da se završi rečenica do kraja. A one ne znaju da je to samo zato što ja negde i znam šta će taj gost da kaže, pa onda uvijek imam misao da idem dalje, da treba da naučim da slušam. To mi kaže u privatnom životu da treba da naučim više da slušam. I da, uglavnom to, da prekidam gosta, način na koji se smejem, ta moja boja glasa, koja ume da bude vrlo iritantna, a koja moraš da priznaš, nema nikakve veze s bojom glasa u prirodi, na televiziji. To je potpuno drugačije. To su mi rekli da ima veze s disanjem. To sam i htio da napravim jedan eksperiment s tobom. Ajde. Nisam naučila na vreme kako se diše na televiziji, znaš. To ti govori da sam samouka novinarka. Pa vidim, zadihala si se dosta. Da. Kažu da sam samouka voditeljka i da sam na vreme se školovala da bi naučila da dišem. Izvoli, ovaj mikrofon je tvoj. Ajde. Ovo je moj. Jedna od najčešćih kritika koju ja čujem i ja se... Znaš da ja volim da se šalim, kad se utiša televizor, ja se čujem. Molim? Utišaš televizor do kraja, a ja kad se smijem, ja se čujem. Da, kažu to ta, kako se zove, boja glasa tvoja. Ali moraš i da me hvališ, a to je da ne postoji voditeljka u ovoj zemlji koja može da uradi 4 emisije u danu i da ima jednaku koncentraciju kao da radi jednu. Slušaj, ja za tebe kažem, to ljudi, pogotovo tako kad uđem, redki su, zato ali ulazim pa te branim, uglavnom te ljudi vole, zato ti je emisija tako gledana, ali ja tvrdim za tebe da si jedna od osoba koja... najbolje poznaje televiziju koju sam ja upoznao. Tačno znaš šta publika želi, voli, znaš kako, sa koje goste, teme i to. Ali jedna od tih zamerki je to. Užas. Tvoja glasa. Moram da ti kažem jednu anegdotu. Ja kada montiram svoju emisiju i kada sebe slušam, ja se sebi obraćam u trećem licu. I onda kažem moj montažerki, utišaj je, molim te, ne mogu da je slušam. Majke mi. A mislim na sebe. Evo, Gaga mi je svedok. Jao, ono da... Dobro veče. Ja sam Sanja Marinković. Vi gledate Magazin In. Ali nisam takva u dvoje. U dvoje zvučim ipak erotično. Moram da... U dvoje? Pa moraš sad igraš malo na kartu moje erotičnosti u ovoj emisiji. Ne znam, Sanja, u dvoje kako zvučiš. Treba tek da nađem dečka. Sanja, pokoraj. Ali kaži da u prirodi nisam takva. Nisi samo oču... Meni kada neki mladić priđe i kaže mnogo volim vašu boju glasa, ja kažem Bože... Vidi, ne mogu da kažem... Ja ne mogu da verujem da je ovaj to rekao. Ne mogu da kažem da ti baš ovako, da ti je ovakva boja glasa... Kada mi neko kaže, meni se dopada vaš glas. Ja sigurno pomislim da čovjek ima dijagnozu. Ne mogu da kažem da ti je baš ovakva boja glasa, ali... Još je gora. A nije. Ma jes, dobro, ja sam kreštalica opasna. A reci mi, kada... Jaoj, pa ti si hit. Ti si top. Ti si top. Sad je top čega? To je ideja, podilazim mlađim generacijama. Sad mi je top glavno. Vidi ovako. Konačno ćemo napraviti, konačno će publika čuti kako trebaš da zvučiš. Evo, probaj da odjaviš ovu emisiju i da kažeš nešto na kraju. Ti znaš kako sam se ja odmarala? 2,5 meseca. Zahvali mi se samo čisto da ljudi čuju kako trebaš da zvučiš. Normalno boju glasa. Grozan si. Da smo dotle došli. E, znaš li ti... Pa čekaj samo da kažem. Znaš ti da ja nekad, kad tako previše kreštim u emisiji, to ja volim da kažem da kreštim, i onda nazovem ovog tonca, tonskog urednika našeg, i kažem, molim te, poslaću ti ovu emisiju da me malo izmeriš. Evo ti, bre, iznevilo, ja sam te, reci nešto. Pa grozan si.
A što mi nisi stavio da zvučim tako malo erotičnije? Pa šta ćeš erotičnije od ovoga? Budala, vidio. Dobro. A i ti tako kaže. Sanja. Tako zvučiš kad hrčeš. Jel ti hrčeš? Šta? Jel hrčeš? Ne. Ja kad zaspim, ja umrem. Znači, ne dajem znakove života. Ja sve više razmišljam da je spavaću sobu i bračni krevet izmislila sirotinja da natera dvoje da spavaju zajedno. Shvataš? Ja mislim da ja u buduće... Molim te da ponoviš, ali... Molim te. Znači, ne mogu. Ne, ne, molim te. Ja sad razmišljam, Bože, kako li ću da doživim neke emotivne trenutke i ja uvek sad mislim da ću ja da imam dve spavaće sobe. Da će mladić da spava u jednu i u drugu. A šta je, sekla, sirotinja je napravila? Pa ne, mislim ova sad, nego ona od pamtiveka. Šta, napravila je, nisam shvatio sve. Da je sirotinja izmislila spavaću sobu i bračni krevet zato što nisu imali prostora kao plemičke porodice, znalo se. Kralj spava u jednoj sobi, kraljica u drugoj. A onda je posle vremenom sirotinja koja nije imala novca, ona je smislila bračni krevet i spavaću sobu, da tako svi spavaju zajedno. Pa vidi da ti kaj nešto stvarno kad neko hrče... Ne hrče, nego šta sve ne radi u toku noći. Taj muškarac ti stvarno postane manje erotičan. Zamisli, ono spavaš, ono vilica gore, dole, razumeš? I onda je bolje tako, mi uživamo i posle svaku svoju sobu. Kaži da mi je dobra ideja. Odlično. E, to je to. A pusti sad, svako svoje kući može. Sanja, ja ću biti kope peljuga u 12 sati cipelice u kući. Evo ti ideja za novi magazin In. Ovo. Misliš da mi toliki remont treba glas? Ne, ne, šalim se. Ono što je bitno, Sanja, hvala ti na ovoj priči. Hvala ti što si otvorila. Da li sam bila interesantna? Bila si jako. Ja uvek mislim da sam ja potpuno dosadna kad pričam ovakve priče. Otvorila si jako. Ne znam, jesi otvorila nekom uvoliko? Nisam ti do kraja sve rekla, zato što stvarno mislim da je intimni život i intimni život. Ali ako pričamo o toj dozi pogleda na rastanak kao situaciju koja se dešava u porodici gde su otac, majka i dete, to je moja priča. I ja sam stvarno ispričala iz svog ugla kako sam se ja trudila. Po meni si ispričala ono što si trebala da ispričaš. Ja ne želim od ove emisije da pravim nešto što prelazi. Ja imam puno poštovanja i prema Aleksandru i prema svoje porodici kao takvoj. I ja imam puno poštovanja prema svemu i zato i nisam želeo da ulazim. Tačno si ispričala ono što mi je bilo potrebno, što mislim da je potrebno mnogima da čuju koji prolaze kroz slične situacije. Mislim da si pokazala kako žena treba da se nosi, da se nosi svojim stavom, kako treba da preživljava, da budem u duhu emisije, kako treba da preživljava neke stvari i hvala ti puno na tome. Hvala. Uživala sam. Nisi da ti kažem, baš sam se brinula kako ćeš i da li ćeš da opravdaš poverenje publike kada nisi komičar i bio si fenomenalan. Stvarno si bio fenomen. Ja sad pomislim, Bože, samo da me ne bude sramota za njega. Znaš, ono sramota za drugog, ipak smo mi radili zajedno. Kažem, samo da se ovaj Kalinić nešto ne osramoti s ovim formatom. Međutim, hvala ti. A eto, ako mogu da budem za trenutak neskroman, svaki gost mi je to rekao. Ali valjda moja ima neku dozu veću i jaču, ipak smo radili zajedno. Ali prekidaš me, ali tvoje posebnu težinu ima, Sanja. Zato što smo iz istog snafa. Tako je. Hvala ti. Uživao sam, moja draga koleginica Sanja Marinković, podelila je intimne trenutke iz svog života, pokazala kako se prolazi kroz najteže situacije, a vi nastavite da gledate Preživele. Laku noć. Laku noć.